Dobroveče, dobrodošli u još jedan pergament. Večeras ćemo pričati o humanosti, o vaspitanju, obrazovanju, o poeziji, književnosti, novinarstvu i još o mnogo toga. Sa nama je večeras profesor Nikola Pačariz. Nikola Pačariz rođen je 1959. godine u Prištini. Živi u Kosovskoj Mitrovici, gde radi kao profesor srpskog jezika. Pisanjem se bavi 4 decenije, a svoje stvaralaštvo je objavljivao u mnogim časopisima i publikacijama. Hroničar je svog mesta i doba, objavio je zbirku pesama pod naslovom Jutro mi kaže da si senka, potom dva romana, Kosovski kalendar i Na Ibru ćuprija. I zbirku priča Prozor. Dobitnik je brojnih nagrada za svoje stvaralaštvo i zastupljen je u nekoliko antologija. Ono što Nikolu krasi kao čoveka i umetnika nije samo talenat, već i ono čega je sve manje u instant vremenu, a to je humanost. Nikola je dobrovoljni davalac krvi, preko 95 puta je na taj način pomogao nekome, kome ta tečnost života znači. Sa druge strane, Nikola Pačariz je spoznao da je čovek potpun samo ako se vrati prirodi, te strastveni planinar koji je osvajao najveće vrhove Srbije, regiona, ali i Evrope. Oni koji poznaju Nikolu kažu da je skroman, dobar prijatelj i dobar otac, suprug i deka. A vi ćete se uveriti da je sjajan sagovornik, jer ono čemu nas Nikola uči i vraća su prave vrednosti koje su u nestajanju. I posle razgovora sa ovim čovekom ostajete dugo ispunjeni verom u ljude i život. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Veliko mi je zadovoljstvo da imam priliku da vas ugostim. Najpre zbog vaše svestranosti. Vi ste zaista jedna svestrana osoba, počev od vaše glavne profesije kojom se bavite, a potom od vaših hobija, interesovanja i svega onog što ste uradili tokom života. Ja bih prvo počela možda od onog najlepšeg što nas čini ljudima, to je humanost. Vi ste 96 puta već davali dobrovoljno krv i bližite se tom stotom broju. Magičnom broju stotom. Magičnom broju. Vi ste sada ovde, može se reći, rekorder u Kosovskoj Mitrovici po davalaštvu krvi. Pa da, možda je to tako. Ja baš ne pratim ovaj ostale davaoce krvi, ali šta reći? Pa ja sam prvi put počeo da dajem krv negde u 19. godini. Znači tako, eto, bila je neka akcija u srednjoj školi i onda smo svi, ono, srednjoškolci počeli to onako, ne znajući ni sami u stvari šta to znači. Kasnije, tokom godina, shvatio sam da je to stvarno nešto potrebno, da treba pomoći ljudima. Zašto da ne ta jedna kap krvi, kako se to često kaže, može da pomogne mnogo nekome koji je unesrećen. I trudim se da, eto, godišnji makar 3, a nekad i 4 puta dam krv. Bilo je neke godine kad sam imao neke male prekide, ali u kontinuitetu negde to traje, boga mi, nekih od prilike 30 i više godina. Šta za vas znači davalaštvo krvi, pa eto, iz nekog sopstvenog iskustva možda bismo mogli da apelujemo na druge ljude da krenu vašim putem? Pa znači dosta. Znate, ja sam često puta i gledao i slušao i čitao, naravno, najviše o takvim ljudima koji obhrvani nekom bolešću, tugom ili ne znam, nečim što je neophodno. Krv im je bila potrebna, nekad je to bilo na vreme, nekad na žalost i nije. I gledajući sva ta lica tužna i unesrećena i tu njihovu rodbinu koja prosto vapi, jer znate, krv ne može nigde da se kupi, ne može to jednostavno tako, mora da neko pomogne. Najskuplja tečnost, tako kaže. Najskuplja tečnost, tačno. I onda to me nekako malo i povuklo i ta strana ljudska, znači ta pomoć nekome. Zašto ne pomoći ako čovjek može? Mnogi ljudi, nažalost, i ne znaju i misle da ako se da krv, da to se nešto gubi. Međutim, sasvim je to pogrešno. Dati krv, u stvari, sa nekog medicinskog stanovništva znači samo obnoviti to, znači ništa drugo, čak i poželjno. A pomoći možemo stvarno mnogo, znači mnogim ljudima. Ja mislim da bi trebalo svako ko može, ko je zdrav, znači ko je u mogućnosti da, eto, ispuni tu neku svoju malenu dužnost. Vi ste i za vreme korone davali dobrovoljno krv. Da, i za vreme korone nisam prestao, tad sam računao da će ljudima biti još potrebnija. I bili ste u pravu. Da, pa znate šta, ne zna se nikad, možda će i meni nekad zatrebati, znači čovjek ne može da bude siguran potpuno u nešto. Tako, pomoći u svakom slučaju, pa vidjet ćemo kako bude.
Mogli bismo to da definišemo, evo, za nečije bolje danas, a možda za naše bolje sutra. Da, jeste, tačno. Znači, naše bolje i to danas, znači svakako će biti nekome bolje sutra, nekome će pomoći. Ja znam mnogo ljudi kojima sam davao krv, koji su se izlečili. Uspešna je bila operacija gde je bilo neophodno, znači, krv. Ljudi su danas zdravi, družimo se, prijatelji smo, naravno, tako. Bilo je mnogo ljudi, ja sam davao i onako nenamenski. Znači, jednostavno, ono, odete, date krv, jer mi imamo često te akcije. Recimo, evo sad jedna od akcija se približava, to je 11. maj, dan dobrovoljnih davalaca krvi. Znači, obično se tad iskupimo mi ovde koji smo u našem gradu i tako se i družimo malo, razmenjujemo neke iskustva, mišljenja. Tu su ovi mladi volonteri iz Crvenog krsta svakako. I eto, uvek se to desi. Znači, nekad dam namenski, nekad ne, nekad ovako kad su neke akcije, znači uvek ih ima. Doduše, ja dajem krv na dva mesta. Dajem ovde u Mitrovici i u Gornjem Milanovcu. A pričat ćemo i o tome, zašto baš tamo. Evo, pozvat ćemo ovom prilikom sve 11. maja da se odazovu akciji dobrovoljnog davanja krvi i da eto da pomognu nekome, a sigurno će vremenom i poželiti to češće da rade. Pošto smo se već dotakli negde tog zdravlja, hajde da kažem, vaš hobi ili vaše interesovanje je vrlo interesantno, to je planinarenje. Ja bih to usko povezala sa nekim zdravim životom, jer ne može baš i nema svaku kondiciju da eto planinari kao vi, a vi ste osvojili mnoge balkanske vrhove. Pa koji su to bili vrhovi? Gde ste sve išli? Pričajte nam. Evo, za početak jedan moj životni moto, jedan lep stih Dobrice Erića, počet ću ovo putešestvije planinarsko tako, kaže: ako želiš da te prati sreća, budi češće u društvu drveća. Tako, mislim da bi to trebalo da bude moto mnogima od nas, pogotovo u ovom vremenu u kome živimo. Pa evo šta reći, znači ja se bavim planinarenjem skoro 25 godina. Znači nisam ja počeo sa planinarenjem u nekim mlađim godinama. Većina planinara su zreli, iskusni ljudi i žene, devojke naravno. Planinarenje, šta da kažem, to je jedan duh, odraz života. Nije to nešto specifično, nije to neki sport. Pa sad da kažemo moramo redovno, ne, nego znate, skupimo se, jednostavno osetimo neku potrebu da eto, odemo malo u prirodi, da se napunimo, da te baterije budu za vikend pune kad počne radna nedelja. Idemo mi na naše planine, uglavnom u Srbiji, obišli smo sve, znači počevši, ajde, od naše Mokre Gore, to je naš Berim, pa onda Kamilja, Leposavić, pa onda idemo dalje, znači prelazimo Srbija, to je Jastrebac, to su neki vrhovi Željina, Gledičke planine, zatim Vršačke planine, zatim Istočna Srbija i da, naravno, što rekao ste, Balkan, bili smo na Rilu, to je najveći vrh Balkana, 3000 metara, zatim Crna Gora, fantastične planine, znači mnogo lepih vrhova, mnogo lepog druženja, znači počevši od Komova, pa onda tu su Prokletije, Durmitor svakako. Ja sam prošle godine recimo bio, sticajem okolnosti, letovao u Herceg Novom i onda sam iskoristio priliku da odem na Orjen, što mi uvijek bila želja, znači isto jedna lepa planina sa mnogo vrhova. Tako da u Makedoniji takođe Galičica, kad sam bio tamo, onda Popova Šapka, obavezno, znači kod Tetova. Znači obišli smo te terene Crne Gore, Makedonije, Bugarske, eto, da, Slovenije, Triglav, da ne zaboravimo i to. I otprilike to bi bilo tu. Tu se negde ja zadržavam do 3000 metara. Ja nisam alpinista, znate. Možda je Mont Blanc sledeći? Ne, odmah da vam kažem, ne, sigurno. To se već graniči sa velikom spremom, odgovornošću. Ipak je to za mlađe malo, to su već opasni vrhovi, znači ne samo visina tu nije u pitanju, nego znate, to su stene, to su glečeri, klizav teren, ipak je to malo, malo teže. A šta je najlepše što ponesete sa tih putovanja i sa tih planinarenja? Možda druženje? Da, druženje na prvom mjestu, svakako taj krug ljudi koji se okuplja tamo, to su uglavnom sredovečni ljudi, ima naravno i mlađih, ne kažem, ali uglavnom ljudi koji su zreli u svojim godinama, koji su shvatili jednostavno da
da život možda bude i malo drugačiji, ne baš onako urban kako se to naviklo, znači stalno u nekoj žurbi, trci i tako to, nego jednostavno život može da odiše nekom svežinom, lepotom, znači nekom ljubavlju, znači prema toj šumi, prema tim proplamcima, toj travi, znači prema tim stenama, a da ne pričamo o životinjama, o pticama, o tim malim sitnim stvorenjama koje mi ne vidimo ovako u svakodnevnom životu, ali tek kad ste na planini vi osetite znači, taj dah i tih drugih bića. Znači, ja kažem, nije samo čovek na ovoj planeti prioriteta, nažalost, mnoga ta mala bića čine ovaj svet mnogo lepše. Šta vas nagoni na planinarenje? Adrenalin ili možda ljubav prema prirodi? Pa ljubav prema prirodi, svakako. Znači, ja volim mnogo prirodu, stvarno uvek se lepo osjećam kada sam u planini, bez obzira na godišnje doba, i zima zna da bude lepa, ljudi kao kažu zašto hladno je sneg. Ne, nije to, mislim, sneg i hladnoća, to je samo deo jednog stepenika, znači mi idemo dalje. Proleće, naravno, sa svojim čarima, lepote cveće, leto isto, znači, mnogo je lepo leti, recimo, ići u planini, tamo je svežije, znači, mnogo drugačije sve, jesen, zlatna, lepa, ruj, znači, onaj, ono, hiljade onih boja, prelepo, znači, svako godišnje doba je interesantno na svoj način, a, eto, čovjek upija prosto i te boje, i te mirise, i te zvukove, znači, prirode i osjeća se mnogo bolje. Da li vi sve to što upijete sa tih putovanja prenesete možda i na vaše pisanje? Da, delom, tačno, delom. Ne mogu sve baš da to tačno prenesem, ali se trudim koliko mogu da pronađem neke tako lepe reči, rečenice, naravno pasuse, gde ću nekome preneti tu lepotu koju sam ja doživio. Znači, uvek se sećam tih nekih najlepših stranica tih putovanja. Sa svake te akcije ja sam ponešto zabeležio, naravno, pravio i fotografije i onda se uvijek setim, prođe izvesno vreme, ali ostane neki trag. Znači, svaka akcija, pa recimo dešava se da idem više puta na nekoj akciji. Meni su recimo omiljene akcije zimi Trem, to je Suva planina, najveći vrh Suve planine kod Niša, između Niša i Vladičinog Hana, ali akcija velika, tu dođe znači, stotine planinara. I nekako mi je draga, ne samo zato što je izuzetno teško po snegu, ali nekako, eto, ta konfiguracija terena, taj vrh, taj pogled sa tog Trema, znači 1860 metra, fantastična, znači, visina, pa je Rtanj koji je mnogo, ajde kažem, niži, ali je lep, ta čudesna piramida, neobična, o kojoj su mnogi pisali i tako dalje. Idem ja i leti, imali smo, recimo, onaj letnji, noćni uspon, to je još možda i lepše. Vi krenete, recimo, negde u 12 sati uveče iz podnožja Varošice i negde se pešači 4 sata i oko 4 ujutro ono sunce tek izlazi, znači, onaj izlazak sunca je neopisiv. Divan pogled. Da, to je ono baš pravo. Da li je možda ova knjiga Planinke neka zbirka priča sa tih planinskih putovanja? Da, to je zbirka, tačno, tu je negde oko 12-13 priča upravo sa tih. Znači, to su priče, recimo, ajde počnemo opet od ovih naših planina, Berim, pre svega jedna lepa priča, Rogozna. Zatim tu ide priča Ljuboten. Ljuboten je inače vrh na Šari na našoj Brezovici. Često idemo tamo, tamo imamo dobre prijatelje, družimo se sa njihovim društvom, uspon, i onda prelepi su njihovi vrhovi, Bistra, Pogled, Ljuboten, znači ja sam samo taj jedan uzeo kao priču. Tu su recimo, da, priče o Tremu, priče o Rtnju, zatim jedna priča sa Komova, mnogo lepa priča gde sam uneo i neke baš podatke koje ljudi možda i manje znaju, nažalost, neke podatke o nekim tragično preminulim planinarima na toj planini. Prokletije, sam naziv kad kažete prokletije, vi mislite da je to nešto strašno, međutim ne. To je jedna tako pitoma planina, meni uopšte nije nikako jasno i dan danas zbog čega je taj naziv, ali dobro, eto i tu imam lepih utisaka, naravno, tu je Durmitor. Obično se ide negde, pa otprilike mi to gledamo da bude vreme kada nema snega, a to je negde tek, boga mi, u junu. Da, i onda ona jezera pa malo snega negde se nadire. Jeste, i ta jezera da po snegom i tako da, kažem, tako ima tih lepih. Znači, mnoge priče, sve su priče naravno istinite, iz nekog mog ugla, moj doživljaj planina,
Možda se neko neće složiti, ali mislim da ja sam pokušao da u tim pričama dam ne samo opis prirode, nego da dam i neku kompoziciju. Znači, da. Obično su to neke radnje, neki naš doživljaj planine, neko od nas šta je doživio planinara. Kao putopis na kraju krajeva. Da, kao putopis na proza, tačno. Može, upravo to. Može tako da se tako klasifikuje otprilike. Da li je neka planina ili neko putovanje ostavilo poseban utisak na vas da prosto ste poželili više puta da se vraćate? Pa jeste, evo recimo ovaj Rtanj, on mi je nekako tako ostao u srcu, da kažem i dalje, naravno pokušavam. Evo ove godine po prvi put nisam išao, to su neki opravdani zdravstveni razlozi, nisam mogao da budem na Rtnju. Inače, ta akcija je obično negde oko 13. januara, znači uoči naše nove godine. Znači, tako zove se kao Božićni uspon na Rtanj. Išao sam, ja mislim, 10 ili 11 puta unazad i naravno par puta u ovom letnjem delu, a išao sam čak i onako prolazeći kolima, recimo prema Sokobanji, pa mi je bilo interesantno sam da odem, znači poznajući naravno teren i tako sve to. Ta planina me nešto privlači. Sad kad pogledate to za nekoga, možda ko, eto, nije toliko očaran, reći pa šta tamo ima, tamo nema rastinja, stvarno, tamo nema neke velike, visoke šume. To su neko malo nisko rastinje, ali je interesantna ta mističnost Rtnja. Vi kad dođete tamo nešto se osjećate čudnovato, drugačije. Kao da neka nevidljiva energija, nešto vas prosto vuče. To svi kažu koji su bili na Rtnju. Verujte, znači, to onda rtenjski čaj, naravno. Da, htjela sam da vas pitam da li berete biljaka. A, obavezno, da, obavezno. Ja volim, inače, malo se bavim i time, naberem po neku travčicu. Tako to sačuvam posle kao neku malu uspomenu. Neki kamenčić volim da imam sa tih mojih putešestvija i rado se sećam, onda zapisujem šta je gde. Inače, recimo, pasioniran sam ljubitelj starih kuća. Imam preko 100 fotografija starih, nažalost, napuštenih kuća koje su, kako ja tamo sam navodio u nekim pričama, kao stare odbačene ruke. Meni je toliko žao kad prođem, kad vidim da nema nikoga. A to je stara arhitektura, možda pre 70-100 godina. To sam ovekovečio u mom aparatu i nameravam kad tad da objavim neku hronologiju, nešto tih starih kuća sa nekim pričama. Kako biste nazvali tu izložbu? Pa ne znam što da vam kažem. Ja ću to vidjet ću, dogovorit ću sa ovim ljudima iz muzeja, znači da nešto zajedno uradimo neki projekat, da te kuće, stvarno, ja sam zapisivao sve gde su, znači datum, tačno gde sam ih video, gde sam ih fotografisao i volao bi da ostane neki trag u njima, znači da ljudi znaju, recimo, tipična Moravska kuća kad smo boravili u Trsteniku, ono selo Donji i Gornji Dubić, tako ima lepih tih kuća, ova pomenuta stara planina također ima mnogo tih starih kuća, znači, pa i ispod Kopaonika, znači u Brusu, ima mnogo lepih tih starih kuća. Kažem, pokušat ću da to nekako objedinjem kroz neku priču i da taj zapis bude, znači da ljudi vide u stvari te kuće i tako to. Mi očekujemo da kada se to ostvari, posle toga dođete da kažete u tu stvari bit ćemo gosti, pa ćemo da vidimo. Da, obavezno. Zdravlje Bože. Vi ste profesor književnosti, radite u osnovnoj školi Branko Radičević i predajete srpski jezik. Da, u osnovnoj školi Branko Radičević sam od 1999. godine. Ranije sam radio u nekim drugim školama, recimo pomenut ću samo školu u Prvom tunelu, onda škola Desanka Maksimović i 7 godina sam proveo u okolini Gornjeg Milanovca. Milanovac mi je onako, to ćemo da pričamo posebno ovako. Tu sam posebno vezan, znači tu sam radio u nekim selima Brezni 4 godine i u Ugrinovcima 3 godine. Mnogo lepih utisaka naravno stičem i sa tih područja, ali evo, od 1999. godine sam u ovoj našoj školi ovde. Inače, to je i moja stara škola, nekad ona stara zgrada, nažalost, sad je srušena. Toliko mi je bilo žao kad sam gledao ono rušenje škole, ali šta da radimo, to su uspomene. Škola je tu, znači stecištene kao oaza našeg znanja. Pokušavamo da, eto, deci usadimo ne samo znanje, nego ja uvek kažem, deco, vi ne dolazite u školu samo radi znanja, nego i obrazovanja na kraju krajeva, znači i to i sve ono ostalo što deci možda malo danas i nedostaje u ovom vremenu. Ja verujem da su deca od vas mnogo toga naučila, ali šta ste vi u radu sa decom naučili? Pa ja sam mnogo toga naučio i shvatio kako prolazi generacija, evo sad mi je
sad, 20. aprila, slavim jedan mali jubilej, tačno je 40 godina mog rada. Znači, polako se približavamo. To nije mali jubilej. Nije, verujte, 4 decenije rada sa ovim malim licima, znači, punim osmeha, nekad tužnim, nekad ovakav, ali verujte, i mi smo naučili dosta toga. Prateći njih, u stvari smo i mi na neki način ostajali na nekom tom putu, ajde da kažemo, da putu osmeha, uspeha, lepote, znači znanja. Deca su iskrena, znači od njih ćete odmah saznati po njihovom osmehu, izrazu lica, šta se dešava. Deca nisu, nažalost, opterećeni drugim stvarima kao odrasli, pa da umeju to da nekako sakriju. Neko deca sve to vidi, sve to transparentno, a već pogotovo današnje generacije mladih i dečaka i devojčica su sasvim drugačiji, recimo, od onoga kad sam ja započinio neki svoj radni vek. Pa znate kako, deca, ajde kažemo iz mojih prvih nekih godina rada, su bila sasvim drugačija deca. To su bila deca opterećenja prvo siromaštvom, težak je život bio tad. To su ljudi koji su se borili za opstanak, misleći na njihove roditelje. Oni su bili uključeni u svemu tome, uplašeni, stalno su bili u nekom grču. Međutim, kako su prolazile decenije, sva ta deca postaju opuštenija, znači dolaze neki drugi društveni odnosi, pa vidite i sami, mislim, promenilo se dosta toga, prevalili smo mnoge ratove, znači mnoge tragedije, šta nas je sve snašlo. Naravno, i deca su se menjala u svim tim periodama. Evo, kad stižemo do zadnje neke decenije u ovom veku, znači vidimo da je to sasvim nešto drugčije, znači deca su sad mnogo obrazovanija, znači ljudi kažu, pa u školi pad je, ne znam, kvaliteta znanja. Ne, ja baš trudim suprotno. Deca mnogo više traže od nas nego što mi pokušamo, što možemo da im damo. To zbog ovih informacija što pruža tehnologija. Da, upravo zbog toga, jeste. Ove nove tehnologije, kako god da se neko žali da deca, ne znam, nešto pripisuju, ne, to su, znači, minorne stvari. Deca mnogo, mnogo više barataju, znači, podacima nego ranije. Znači, sve je dostupno, oni odmah pogledaju, naravno, šta ih interesuje, znači proširuju znanje, onda nam postavljaju tako neka pitanja da prosto mi nekad ne snađemo. Pred izazovom. Da, verujte, iznenadam ja sa nekim svojim pitanjima, ali kažem, to je nova tehnologija, u svakom slučaju dobra. Evo, mi smo imali i to iskustvo sada, kad je bila ova epidemija, radili smo, znači, online. Za nas starije to bilo malo teže, dok smo malo sve savladali, imali smo do duše obuku, ne kažem. Ali smo se i mi uhodavali, deca su to vrlo brzo prihvatili, verujte, mnogo pre nego mi, stariji. I tako smo tu malo sa njima komunicirali, proširivali ta znanja, tako da imamo sad jedno malo iskustvo sad sa tim i tako da, eto. Deci je sve to prirodnije, te novine, nego nama u svakom slučaju. Pošto je jedna od vaših, hajde kažem, najvećih ljubavi u životu pisanje i proze i poezije, koliko su deca zainteresovana za pisanje poezije i proze? Znam da ste više puta učestvovali u nekim literarnim konkursima i iz vaše škole često su deca nagrađivana na konkursima, evo sada na onom takmičenju recitatora ili tako. Da, tačno. Deca su jako talentovana, ali eto, vi kao nastavnik, šta ste primijetili? Znate kako, mi u školi imamo te sekcije, naravno, tu su literarna sekcija koja vrlo dobro radi, recitatorska i dramska. Svaka sekcija na svoj način okuplja decu i mi pokušavamo i kroz rad tih sekcija da ih prikupimo, znači onu decu koja stvarno to vole. Imamo talentovane dece koja pišu, recimo ja imam učenicu 7. razreda koja već sprema zbirku svojih pesama. Mnoga deca pišu, nekad to nama daju, da to mi pogledam, nekad oni to malo kriju za sebe, ali mnoga deca pišu, to mi vidimo. Ne samo kad su ti literarni konkursi, tad svakako imamo dosta radova, naše deca i osvajaju mnoge nagrade, što kažete vi, znači na tim raznim konkursima. Stalno, pa svakog meseca, maltene, mi imamo neki literarni konkurs. Znači, da li je to u opštinskoj organizaciji ovdje, ili je to malo na nekom republičkom nivou, ili možda na nešto, nekom kružoku književnom. Bilo kako bilo, radimo, učestvujemo to i kroz časopis. Imamo jedan lep časopis Vitez, gde se i tu deca izražavaju, da, stalno, znači, objavljuju svoje radove, osvajaju naravno i nagrade, mislim, nesumnjivo.
Tako da, evo, recimo, sad se približava Uskrs, kad smo već kod toga, znači, taj konkurs, znači, o slikanju uskršnog jajeta, pisanju o najradosnijem hrišćanskom prazniku, znači, to je samo jedan povod. Imali smo, recimo, konkursi povodom Dana žena, 8. marta, pa onda su bili konkursi 17. marta, nažalost, i to pisalo se i na taj način. Mnogo, mnogo povoda ima, deca pišu, mi pokušavamo da to pregledamo sve, da to šaljemo dalje, kažem, eto, ta literarna sekcija nam je baš dobra, inače tu se izražavamo i na druge neke načine, recimo uređujemo školski časopis, sad je to malo u online izdanju, znači naš književni časopis i deči, povodom dana škola, nekad znamo i polugodišnje da ga izdamo, tako da jednostavno deca pišu, rade, znači oni koji to vole, naravno, mi smo tu da im malo pomognemo, da pogledamo te njihove radove, ne samo poezija, nego i proze. Ima deca koje vrlo lepo, znači, pišu i proze. Pa onda, ako smo se već dotakli književnosti, ja bih malo da više sada budemo na tom terenu. Evo, ovo su ovde sve vaše knjige. Prva vaša knjiga je zapravo zbirka poezije. Da. Mene jutro mi kaže da si seka i sad kada sam pročitala taj naslov, odmah sam pomislila da je to zbirka ljubavnih pesama. Jesam li pogrešila? Ne, znači nije zbirka, jeste delimično, znači imam ja tu jedan segment ljubavnih, ali ima tu nešto malo i rodoljubivih, ima nešto malo i deskriptivnih, misalnih, znači svega pomalo. Svega pomalo. Da, da. Objavili ste tu knjigu 1998. Jel da? To je bilo? Jeste, to je daleko vreme za nas, tačno još ono pre rata, da kažemo, i tako da. Čega se sećate kada ste na neki način skupljali sve te pesme da nekako uokvirite zbirkom? Pa kako je tada izgledala vaša selekcija i kako gledate sad na tu knjigu posle toliko godine kada uzmete da čitate te pesme? Znate kako, ja sam te pesme sakupljio još iz studentskih dana, nego sticajem okolnosti, ja sam te pesme ranije kao student objavljivao u nekim studentskim časopisima, čak sam i uređivao Novi svet, jedno vreme bio sam urednik kulturne rubrike, inače ja volim novinarstvo, bavio sam se, možemo i o tome. I to ćemo vas pitati. Da, da, svakako imam ovako nekih, da kažem, uspeha u novinarstvu, to mi je neka želja posla ovog profesorskog posla, to najviše volim da radim. Tako da sam kao urednik tog časopisa studentskog dosta objavljivo, dosta radio na tom polju. Međutim, sticaj okolnosti, naišle su neke, ajde da kažemo, ratne godine. Ja sam, recimo, 1981. godine bio u studentskom domu kad su bile one velike demonstracije, pa smo morali da napustimo fakultet i sve to. Tako da je to malo uticalo, taj neki pad, da kažem, tog pisanja. Kasnije sam sve to pokušao da polako oblikujem, da doteram malo i da napravim tu jednu ovakvu zbirku tih pesama, mada nisu sve pesme naravno tu, mnogi su ostale neobjavljene, čekajući neku novu priliku, vidjet ćemo. Ali ja sam lično zadovoljan, mislim, ima recimo pisaca koji kao ono kažu, znate šta, ja te prve pesme koje sam napisao, više nikad ne bi tako, ne, ja kažem zašto da ne, ja bi isto to uradio, jer to je nešto moje, kao ono prvenac neki, znači napišete nešto i to ostaje, znači ostavi traga. To ste vi u tom vremenu? Jest, u tom vremenu sad, normalno vreme prolazi, idemo dalje, pišemo nešto novo, ali kažem, ja sam zadovoljan sa tim mojim nekim radovima, skupljenim u to vreme, to je inače bila i prva zbirka, tako da imao sam lepu promociju, uvek se sećam toga, to je bilo dole na jugu, sad je to je bila neka bivša robna kuća, inače biblioteka, znači Jadran dole, ne znam, ovi stari gledalci će setiti, sigurno i dan danas postoji, mnogo ledna, lepa sala, znači tu smo se ovako svi okupili, bili su i moji recenzenti, izdavači, tako da pamtim po tome upravo tako. Da li bismo mogli možda da čujemo neku pesmu iz tog vremena? Da, da, možda, zašto da ne? Evo, sad ćemo da nešto izaberemo. Evo ovu prvu pesmu, ona je nekako malo zanimljivija, možda moto svega ovoga, neka filozofija mog života, pa i tad, pa i ništa, i sad je to sve slično, tako. Kutije srca. Čuvamo sebe u kutijama srca, samo sebe i senke. Senke u kojima su opet senke. Mene, nedodiri, Vavilona bude i senka. Budim se i nad rekama tražim veče,
sa potocima srebrnim. Tečem da protečem, ali kutija srca čuva me u svojim nedrima. Ruke mi više nisu prazne kao oči iz kojih su nastale zvezde i zvezda Danica. Zidovi me grle i čekaju da svenem, povenem i odvenem, a ja u nebo bludim i mrežim tiho grane. Eto, to je jedna, možemo i, ako hoćete još neku. Ili... Može još jednu. Evo, sad ćemo recimo jednu pesmu koja je malo više rodoljubiva. I ono što sam vam rekao, znači ima tu i... Ali motiv je u svakom slučaju ljubav, pa ljubav i prema jeste, zemlji. I, ili... Da, i prema može bilo čemu, i to, da. Tačno. Te. Evo recimo jedna pesma koju ja neobično volim i često je ovako recitujem na ovim našim skupovima književnim kada se nađemo i tako. Moj budući narod. U mom budućem narodu vatra se ne piri. U mom budućem narodu čovek se ne greje. U mom budućem narodu svetlo se ne žeže. Čovek čoveku svetli u mom budućem narodu. Moj budući narod staništa ne diže. Toplina njegova od svake zime je jača. U mom budućem narodu ni vino se ne pije. Čovek se čovekom opija u mom budućem narodu. U budućem narodu mome od čoveka čoveku nema ništa bliže. Eto, to je otprilike tako. Možemo i posle, nije problem. Da. Znači, evo da nastavimo i dalje u priču. Sada kada smo se već dotakli ove teme, ja sam izdvojila jednu misao Pabla Nerude koji je rekao da poezija čin mira. Mir ide u stvaranje pesnika kao što brašno ide u izradu hleba. Mene sad interesuje da li je poezija čin mira oko pesnika, a čin nemira u pesniku? Pa može se reći tako, da, to, taj čin nemira u pesniku. Znači, stalno smo u nekim nemirima, u nekim treptajima srca, kako bi ja to možda rekao drugačije, i stalno očekujući da nam ta osjećanja nešto donesu, znači da nešto i mi damo tim osjećanjima, u stvari tragamo, znači za svim tim, znači prepliću se ta osjećanja, reči, tako nastaju ti neki mali stihovi, znači kasnije se pretoču u strofe, pa onda u celu pesmu, ili već u prozu, znači da. Kako već to biva. Kad smo se dotakli prozivi, ste autor dva romana, Kosovski kalendar i Na ibru Ćuprija. Da. Već po samom naslovu vidimo da je nešto u nekom Andrićevskom maniru i da sigurno ta Na ibru Ćuprija isto simboliše most koji spaja, a možda i razdvaja dva sveta ili da. Dve zajednice ili kako već. Jeste, jeste. Da, to je taj... To je u stvari roman hronika. Znate, ja sam te ratne, da kažem, ajde, 1999, sad je to već i prošli vek. Je li to taj novinarski deo? Da, to je novinarski deo. Ja sam se bavio novinarstvom i pre toga i onda sam jednostavno pratio neku hronologiju tih zbivanja, ali autentičnih, znači realnih, stvarnih događaja. Znači, to su bile nemirne godine, nažalost, kidnapovanja, otmice, ubistava naših ljudi, represalije, znači albansko stanovništvo nad srpskim. Mnogo, mnogo toga ima što, nažalost, nije moglo sve ni da bude u javnosti. Ja sam pokušao one ključne stvari, znači ono što se stvarno zbilo, znači da to nekako prikažem, da te novinarske isečke u stvari pretočim u neku priču. Priču o tom mostu koji je sama fotografija na slici, vidi se da je to u stvari onaj most koji nije bio završen. U to vreme, znači, bila je samo ploča, počelo je renoviranje tog glavnog mosta, nažalost, krenuo je rat i sve je to stalo. I taj most je bio sudbinski za nas, znači most gde se stvarno odigralo mnogo, mnogo toga. Znači, i samo bombardovanje i pre toga, znači sukobi, sve to se nekako oslikava u tim ljudima, znači ljudi koji su bili u to vreme u Mitrovici znaju otprilike kako je to bilo. Znači, most podele i jednostavno mi je to nekako dalo ideju da napravim to hroniku, znači grada, hroniku, znači te 1999. i taj početak te 2000. godine, znači, tako da su tu stvarno svi događaji istiniti. Znači, ništa tu nije, verujte, dopisano, znači, ne, onako kako jeste.
Tako da čak sam imao i malo problema, pošto sam pa pisao ono što možda tad nije trebalo da se piše. Ali istina uvek kao i voda nađe svoj put. Da, tačno, tačno. Mislim da je ta knjiga sad traženija nego ikada. Jeste, jeste, verujte, to se bilo razgrabilo ono vreme. Znači, prvo što su mi knjigu tražili rođaci tih svih ljudi koji se pominju tamo, ja naravno nisam to pominjao po imenu i prezimu, nego sam ili stavio inicijale ili neke druge, ali su se ljudi prepoznavali, želeli su da imaju neko svedočanstvo, makar, eto, tako napisano. Drugo, eto, sve nešto što se dešavalo, recimo ti sukobi na mostu, bilo ih je mnogo, znači, i između nas i albanskog stanovništva, taj Kvor koji je nekad reagovao, nekad ne, znači, okolina Mitrovice, Vučitrn, Prilužje, Plemetina, sve je to na neki način tu. Znači, ta ratna godina koja se ne zaboravlja nikako i ja mislim da će to biti jedno svedočanstvo generacijama koje, znači, koje su rođene posle, znači, koji ne znaju o tome ništa. Znači, gde može da se nađe? Može li u biblioteci da se nađe? Može, ima i u biblioteci. Da, u gradskoj biblioteci. Ima u gradskoj, da, da, svaka ko biblioteka da ima, jeste. Pročite, može, slobodno da dume i da, eto, da se seti. Ovi stari će se setiti, naravno, svega toga, a mlađi da znaju šta se nama dešavalo stvarno u tim godinama. Prelomni kad su uspeli da odbranimo grad, znači treba da imamo jednu stvar. Mitrovica je uspjela nekako da zadrži sve ono stanovništvo koje se povlačilo, recimo Peć je vrlo interesantan, oni su možda i mogli da naprave nešto slično kao Mitrovica, jer je metohijski deo tamo blizu Crne Gore. Međutim, valjda je panika ili neka neorganizovanost dovela do toga da su se i oni svi povukli. I onda je Mitrovica bila zadnji bastion odbrane. Tu su svi došli i kao po nekom dogovoru, znači, ostali da brane, znači, taj, ajde kažemo, sever od tog juga i, eto, to je urodilo plodom. To je bilo 1999. ali se nastavilo i 2004. I 2004. tačno. To je to. To je to, otprilike tako to neko burno i teško vreme, ali svakako treba da ga zapamtimo, znači, ne treba ga zaboraviti. Da, i da zapišem. Rekli ste roman Podele i bio je nezavršen, pošto je sad most, možemo reći, završeni, onako svetli i šljašti. Da li on sada tako završen, nov, lep, predstavlja možda most nekog, pa hajde kažemo, pa ne možemo kažemo prijateljstvo, ali eto, da možda povezuje posle svega što se desilo? Pa, znate kako, sve je to čudnovato. On jeste lep u svojoj izradi, sve spolje, naravno, sve to. Međutim, mislim da je on kao latinski jezik, mrtav, znači jezik koji se ne koristi, nažalost, dobar da ga se sećemo, dobar da ga primenjujemo u medicini. Tako je ovaj most, on stoji tu kao neki spomenik po meni. Znači, on nema nikakvu ulogu, vidite, nema sad, ne računujući, znači, to prelazenje, znači, pešački, ali on, vidite, on je tu, on je most koji nigde u svetu nema takvog mosta, znači koji ne služi onome što treba da služi, da spaja dve obale, da povezuje različite ljude, znači kao što je Andrić naravno svojevremeno pisao, znači toliko te simbolike, ali nažalost toga nema ovde kod nas, još uvek je to nemoguće. Znači, mi živimo u sasvim dve potpuno odvojene zajednice, ma koliko se trudili i nevladini sektor i ne znam, sve to da se to prikaže. I mi sami to ne. Da, sami mi u stvari verujemo da možemo da budemo zajedno, ali realnost je sasvim drugačija na terenu. Vidite sami svakodnevno koliko ima tih sukoba i dolu na jugu i ovde kod nas. Znači, mislim da je to za sad nerealno. Taj most je stajati tu, eto, kao neki ukras, kao ukras na jelci. Znači, gledat ćemo ga, svi ćemo misliti da je to to, a u stvari njegova uloga je statična, mrtva, nepomična i tako. I vaša knjiga će ostati isto svedočanstvo o tim vremenima i opet ću da pozovem se gledalce da odu u gradsku biblioteku i da pročiti, da se informišu o tom vremenu koje je prošlo, a još uvek traje. Jeste, nažalost, još uvek traje, još uvek se uču, da kažemo, ti repovi tih vremena iz 99. 2000. Još ima toga. Vidite šta se dešava, recimo, ljudi žive u nekoj vrsti straha, ne znate, sad recimo kad prelazite ovaj granični prelaz, nikad niste načisto da vas onaj službenik legitimiši i da vas jednostavno uhapsi da kaže, pa ti si učestvovao tamo, ne znam, bio si negde tamo i evo koliko ljudi, nažalost, trunu u zatvoru, sasvim nevini. Što je neverovatna stvar, znači mi smo stvarno ovde, eto da kažem, stalno u... Na trusnom području. Ne, na kriznom, znači nikad ne znamo šta može da nam se desi. Šta nosi dan, šta nosi noć. A Kosovski kalendar, drugi roman, čime se on bavi? Kalendar, čini mi se da ponovo
se zabeležavaju neki određeni događaj jako bitni, čim se zove kalendar, na neki način to meni tako... I to je u stvari, kako da vam kažem, preteča ovog romana, jer on je napisan godinu pre ovoga. On je napisan, znači, negde tako 98. I on prikazuje neke događaje iz tog perioda, ali samo delimično. Ja sam u stvari tu dao dvojaku kompoziciju, znači malo neobično. Hteo sam da prikažem životnu stvarnost, znači jednog doba, to je bila ta 98. I onda sam se držao podloge istorijske, znači priču o Stefanu Prvovenčanom, pre svega na prvo mesto, i caru Dušanu. A zašto baš Stefan Prvovenčani? Pa evo, ne znam koliko ljudi zna, možda neko i ne zna, ovaj naš Zvečan, znači ovaj naš stari grad, krije, nažalost, tu tužnu istinu da je Stefan Dečanski, pardon, naš kralj, bio tu pogubljen. I to od koga? Od ruke svog sina, naravno ne direktno Dušan, ali je poslao svoje ljude, znači, tako da je to jedna tužna slika, taj njegov kraj. Ja sam pokušao da pratim Dečanskog, znači još tamo u Dečanima, pa onda njegovi sukobi sa sinom, ratovanja, oslepljenja od njegovog oca Milutina, znači sve to nekako kroz taj mozaik Zvečanski, znači kroz te neke priče, pokušao sam da udahnem neku dušu istorije, znači svemu tome, i onda pratim tu priču, taj kraj Dečanskog, i naravno ide druga priča ovamo saga o jednoj našoj staroj Mitrovačkoj porodici, i kako oni doživljavaju ove predratne godine 1998. Znači, kompozicija ide malo Dečanski, malo ide ova porodica i to tako se... I oni se negde susreću tamo na kraju romana, znači njihove sudbine su isprepletene. Znamo da je lik Stefana Dečanskog na neki način, kao i njegovo žitije koje je napisao Grigorije Camblak, žitije mučenika. Da. Mučenika, nažalost, tačno. U njegovom životu je mnogo bilo tih scena. Setimo se samo njegovog oslepljenja, pa posle, znači, ponovo vraćanja vida. Kralj Milutin je bio surov prema njemu, znači, otac, naravno. E sad, vidite, sad to nešto, taj njihov sukob, ja gledam između njega i Dušana, verovatno ima tu dosta stvari koje, nažalost, ni čak istoričari nisu mogli da rastumače. Bilo kako bilo, oni su bili u sukobu, čak su i ratovali jedan protiv drugoga, znači, taj sukob oca i sina nekako se prepliče u ovoj našoj istoriji. Znači, uvek ima tih porodičnih nekih nesuglasica i tako to. Pa me to nekako privuklo, naravno, i naš Zvečan. Želeo sam da ostane tu neki trag, znači, u vremenu da se to vidi malo i da, eto, to kralja koji je možda malo zaboravljen u Dečanskom, se vrlo malo zna i samo kad ga pomenete, svi se sete visokih Dečana, naravno, ali niko ne priča o njemu dalje, šta je on uradio u životu, kako je bio, šta je sve... Koje je bitke dobio, da... Jeste, koje je bitke dobio, koje je, nažalost, izgubio i tako, sve to. I taj, jednostavno, taj njegov život je vrlo, vrlo zanimljiv. Da. Verujem da ste vi to lepo uobličili i da je to sve imalo smisla, nekako Mitrovica i Zvečan, kao da ta kula ispaja ta dva mesta, tako da može biti da se tu i susreće se. I kula spajanja i, nažalost, kula tragedije na kraju. Da, pa ta mučenička neka. Umorstvo, znači, samo kralja, znači, ti njegovi zadnji trenuci su interesantni, ta dramatičnost trenutka, kada on pri kraju života razmišlja o svom životu, šta je sve postigao, šta nije i tako dalje, zašto je sve to tako. A i onda, recimo, kao paradigma, tu je ova druga porodica Stevanović, koja zapravo priča isto o svojoj nekoj, ajde kažemo, prošlosti burnoj, znači svi ti deda... Zanimljivo je prezime. Stefan, Stevan... Jeste, pa to je neka analogija, da to bude malo. I onda upoređenje, znači, sa tim ratnicima, sa tim ratovima, znači sa time ko je gubitnik, ko je dobitnik, znači stalno se to nekako prepliče, nikad se ne zna ko je stvarni dobitnik i tako. U ratu niko nije. U ratu niko, tačno, tačno. I onda to je jedna lepa pesma ove naše Marije Jeftimijević. Da, Lili. Pesma je, ja sam tu njenu pesmu, mi smo još prijatelji iz nekih studentskih dana, kada je ona bila u Mitriksu, zajedno smo, i onda sam rekao, Marija, ova mi se pesma mnogo sviđa, uzeću je kao moto mog romana, a inače sam je i ubacio tamo u nekim pogledima, znači, kosovski kalendar. Jel možete da je pravo da pronađete? Mogu da je pročitam i uvek je rado čitam, znači, to je... Pozdravljamo, drago, Mariju ovog puta. Da, Mariju, evo da pozdravimo ovog puta. Mi se
čujemo i vidimo tako na nekim promocijama i normalno ona sad je u nekim drugim vodama, ona piše i dan danas, ali verujem da je ponosna na ovu pesmu, samo da ja pokušam da je nađem, da vidim. Dok se, mislim, treba svakako neke stvari sačuvati od zaborava, znači da se vidi, da ove mlade generacije znači znaju otprilike kako se i nekad živjelo, a kako to ljudi rade, znači kako će raditi u nekoj budućnosti. Koliko mlade generacije znaju o svemu što se dešavalo, naročito ta istorija Nemanjića? Vrlo malo, verujte, neki koji to hoće, oni to nauče, međutim, mali broj ljudi baš, oni se oslanjaju na internet, na sve to, međutim, nije baš to tako sve, znači neke stvari moraju i da se prouče malo detaljnije, znači da se bavimo... Malo detaljnije, da, iz pravih izbora. Jeste, iz pravih izbora, znači da to bude da, evo je ovaj pesma, pa ćemo... Inače, ona je posvetila ovu pesmu Nešku Vićentijeviću, poginulom policajcu. Znači, ja njega pominjem i u ovoj hronici kasni godinu dana, znači kad je izašlo ovo drugo. Pa evo, pročitat ću vam ovu lepu pesmu i pozdrav Mariji. Kosovski kalendar. Na Kosovu ne važi nijedan kalendar vremena, ni julijanski, ni gregorijanski, ni večiti. Na Kosovu vredi samo kosovski kalendar. Jedna godina od šest vekova, od meseci krvavih poljana, od nedelja palih obilića i udova mladih zaručnika. Teški dani nose lake smrti na grobljima mesto na svadbama. Krvavo proleće, preteća jesen, na Kosovu se ne čeka nova godina, već novi dan. Na Kosovu se čeka carstvo nebesko, preti smrt zemaljska. Na Kosovu ne važi ni jedan kalendar vremena, ni julijanski, ni gregorijanski, ni večiti. Na Kosovu postoji samo kosovski kalendar. Divno. I u Marijinom stilu. Da, u njenom stilu, tako da i naslov romane, znači u tom baš delu kosovski kalendar, eto, baš sve to što se dešavalo kao u nekom kalendaru, znači sve se to nešto menja, ta istorija se kao ponavlja i opet dolaze neki drugi kalendari, nove bitke, novi ratnici, znači sve to tako ide. I samo da kažem još nešto iz ovu knjigu, izdavač je Gradska biblioteka, takođe oni su mi upriličili jednu lepu, znači promociju, kao i ova prva knjiga, Jutro mi kaže da si senka, znači to su izdavači, eto, ja imam inače lepu saradnju sa bivšom direktorom Oliverom Stević, evo da je pozdravim ovog puta, Olivera, ako gledaš ovu emisiju, ona se stvarno trudila da promoviše izdavaštvo mladih ljudi, znači dobro i to i danas radi biblioteka, kažem, koliko mogu, naravno nekim svojim mogućnostima i uvek organizuju te, znači, promocije tih knjiga. Evo ovde ja držim jednu predivnu knjigu, ja sam se oduševila njenim izgledom, nisam davno videla knjigu koja je estetski lepša, a verujem i da je sadržina tako, to je zbirka priča Prozor i na slici je neka stara majka koja drži neko pismo, ako sam u pravu. Da, to je jedna umetnička fotografija, to je jedan moj prijatelj iz Gornjih Milanovaca naslikao i onda sam ja u razgovoru sa njim se dogovorio da ja se poslužim malo tim, eto, tom sličicom, znači lepa jedna starica koja sama živi u jednom napuštenom selu u okolini Takova i ona čeka svog sina koji treba da dođe negdje iz neke strane zemlje i umetnik je prosto uhvatio u nekom trenutku, jeste, da to bude tako da... Tako da lepa, mislim, lepa slika, stvarno umetnički rad i tako da... A kakve su priče u njoj? Da li su isto takve? Pa evo, sad ćemo da pregledamo. Znači, vidite, ova knjiga je, prvo da kažemo nešto o izdavaču. Znači, izdavač nije sa ovih prostora, znači, to su legende čačanske. Znači, ona je izašla 2007. godine u velikom tiražu. Znači, imao sam i drugo izdanje i ona je posle prosleđena skoro... Sve biblioteke u Srbiji imaju ovaj primjerak, a meni se lično svidjela, pošto je nekako džepne, može da stane stvarno. Ovdje piše mala klasična biblioteka, znači lepo, znači ja sam u ediciji baš nekih tako veličina onog vremena, tako da lepo, mislim, izašla knjiga, eto.
Pa ovo su takođe priče, znate, priče o nekim ljudima, o ljudskim sudbinama, o nekim krajolicima, znači, tako da, prateći zapravo to, ja sam pratio i neko vreme u kome su živjeli, recimo, to su priče Prozor, Jutro, Kameni, Ozon, Irena, Dafina, Most, Filip, Lavrentije, Dušan, Ktitor, Stefan, Zvečan, Šumar, Rtanj i Jerina. Primetili ste možda da u naslovu svake priče samo jedna reč, samo jedno ime. Ovi su mi priče posle poslužile kao nadogradnje za ovu knjigu Planinke, jer su to neki kao početci, neki zapis, recimo tamo priča Šumar, koja govori o našoj Rogozni, Jerina, opet njena priča o njenim kulama i gradovima, znači ova priča Stefan, opet i Dušan, to su priče istorijske, samo malo u drugačijem kontekstu nego u ovoj knjizi. I tako, eto, svaka priča nosi neki pečat vremena i tih ličnosti koje su živjeli. Znači, ima tu i nekih istorijskih komponenti. Znači, ja mnogo volim istoriju, tako da... Prepliče se, da, sve, prepliče i priroda, se, i onda, istorija. Da, i onda ja to malo ove kovečim u tim nekim zbirkama i tako je to nekako išlo i to. Ja ne bih da završim razgovor, a da ne pričam o Gornjem Milanovcu, za koji smo ostavili svakako, malo vremena. Svakako meni, mislim, ne samo što imam kuću tamo, naravno što sam probao punih 7 godina lepog života kao mlad čovjek, naravno, radići u tim osnovnim školama gdje su me i deca izuzetno lepo prihvatila i meštani sa kojima i dan danas sarađujem i ovako viđamo se. Gornji Milanovac je jedno interesantno mesto, rudničko-takovski kraj. Ja često tamo odlazim, idem čak i na akcije. Planinarski, jedna od lepših je Bukovik. To je jedna prelepa planina između Milanovca i Čačka. I inače, tu su planine Jelica, ona Rudnik, znači sve ono što mene ovako okupira prosto. Jedan mali gradić, ali sa dušom, znači svakako. Ja sam tamo proveo 7 godina radeći u tim školama. Družeći se, inače sam član književnog društva Zapis iz Gornjeg Milanovca, sa kojima sam, ajde da kažem, već skoro 30 godina u nekom kontaktu i dan danas ja kad odem tamo, oni mi upriliče neko gostovanje ili ja idem sa njima ili tako. U prošlogodišnjem njihovom izdanju imam par nekih svojih radova i stalno kada je taj njihov godišnjak, oni ubace uvek neki moj rad ili priču ili pesmi. Tako da smo u vrlo dobrim odnosima, a mene naravno vezuju prelepe uspomene za taj grad. Znači, tako da uspomene ne samo rada sa decom, nego i tih prijatelja koje sam stekao tamo i eto i dan danas se mi viđemo, posećujemo i tako to. Čega se još sećate iz Gornjeg Milanovca, a da možda žalite za tim vremenom? Pa, sećam se prvo jedan moj predivni komšija u ulici, Milutin Mijailović, moram da ga pomenem. On je pesnik, on me nekako prosto uveo, ne samo u taj književni klub, nego jednostavno čovjek vedrog duha. Družili smo se formalno, neformalno, uvek on dođe kod mene, e, da ti pokažem u moju pesmu, da vidiš ovo, da vidiš ovo. Gostovali, bez sve nismo, Čačak, Kragujevac, Beograd. On me je predložio za člana Udruženja književnika Srbije, znači imali smo jednu promociju u Francuskoj 7, upravo kad mi izašla ta knjiga Prozor, jer i on bio u toj ediciji pre mene. Nažalost, nije više među živima, ali eto, ja sam u kontaktu sa njegovom porodicom, oni su moje dragi komšije. Međutim, taj čovjek mi je stvarno ostao onako i prelepo u uspomeni, upravo zbog tog pisanja, zbog vedrine njegovog duha i tako to. Vašem temperamentu i senzibilitetu, da li više odgovara Gornji Milanovac ili Kosovska Mitrovica? Pa, znate kako, to je malo podeljeno. Nekad malo više ovog senzibiliteta šumadinskog, nekad više kosovskog, znači kako reče Njegoš sa onom čašom meda, čašom zvuči samo ne u normalno, u negativnom smislu, jer nema toga ni tamo ni tamo, ali nekako kad se to sve pomeša, najlepše je. Znači tako uspomene dragi tamo, znači uspomene naravno dragi od, dobro, naravno Mitrovica, ja... Dobro, ja sam po rođenju, rođen sam u Prištini, međutim, ostatak života, da kažemo, sve to proveo ovde u Mitrovici. Ne mogu nekako da to odvojim, meni je Milanovac nešto posebno drag, kao da sam bio na nekom putovanju u neke egzotične, daleke krajeve i onda je bilo prelepo. To su bili najlepši trenuci moje mladosti, znači, tad sam osnivao porodicu, tad su deca bila mala, pa je sve bilo nekako drugačije, prilagođeno njima, naravno. Izgradnji te porodične kuće,
imam i rodbinu tamo, tamo su mi ujaci, znači žive četvoro ujaka i sva ta rodbina, oni su mi stvari dali predlog da dođem tamo, tako da ja se uvijek lepo osjećam kao da imam dve kuće, i tamo i ovde. Pa možete tako reći, ili to jedna kuća podijela negde na dva dela. Da. Za kraj ću vas zamoliti da pročitate još jednu pesmu, ali pre toga želim eto da, pošto ste čovek od iskustva sa mnogih životnih polja, mogu tako reći, naročito ovaj obrazovno-vaspitni, pa ovaj humani deo, pa onda imamo savjet ljudima da se okrenu u prirode, jer je to njihovo okruženje u kome najprirodnije na neki način čovekovo okruženje. Kako biste vi poruku negde poslali mladima i onoj starijoj generaciji, ovu između ćemo ostaviti, oni sami neka prožimaju život, ali mladima i starijima je možda najpotrebniji savjet u ovim vremenima. Pa evo, za početak za mlade, upravo je u Planinarskom glasniku, to je inače list planinara koji sam ja pretplaćen i stalno pratim, on izlazi kao četvorobroj godišnje, izašla je jedna divna reportaža o novom udžbeniku za osnovne škole, predlaže se planinarenje kao predmet, znači predmet koji će biti pomoćni, znači kao predmet kao recimo tipa sa što je to šah, ne znam, ruke u testu ili već neki drugi, znači da to bude predmet koji će se ocenjivati opisno, slušat će se jednom godišnje i udžbenik je izašao, znači ljudi koji se bave, znači malo profesionalnije, napravili su baš sve smernice za buduće predavače, deci, znači koji će im otvoriti taj neki put da deca saznaju nešto, naravno uz obilje praktične nastave, sve to. Mene je to prosto predivno bilo kad sam to pročitao i preporučit ću ga naravno odmah našoj deci. I volio bi da se taj predmet pojavi. To mi je neka želja da i kod nas to krene. Zašto da ne? Mnoga deca i ne znaju. Planinarenje kad im kažete, oni to misle da je to nešto neki daleki sve. Pa jeste, ali ne znaju ni da se snađu u prirodi. Da, a ovde baš prati se, to su početni koraci. Znači kako ući u prirodu, šta uraditi, koje su prvi koraci, kako nabaviti dobar ranac, dobre cipele, dobru opremu, kako decu naučiti da naprave šator, zašto da ne ima, to je zanimljivo mnogo, kako logorovati, kako napraviti bivak, kako napraviti kućicu u snegu. Znači, jedan predivni, novi svet koji nadam se da će deca zavoleti. Ja i pokušavam da im stalno to i pričam, da usadim neku klicu prosto kod njih, da im probudim to interesovanje. Mi, recimo, imam u našem društvu, ja sam inače član, to možda sam zaboravio da kažem, Planinarskog društva Zmaj, Zvečan, zvanično registrovano. I mi svake nedelje, evo to mogu da kažem za građanstvo, u 15 časova okupljamo se i imamo neku našu kancelariju nad otvorenim nebom. U 15 časova na tvrđavi Zvečan. Tu se okupimo. Ko želi da se pridruži može da dođe. Upravo to i verujte sad kako smo mi to malo razglasili. Dolaze mladi, dolaze deca i kažu ovaj naš Ljubomir Dražević, Bube, zvani, čika Bube, evo došli smo, ajde pričaj nam nešto. I onda on naravno kako onako glasati i reći, on počne da ih ovako privlači malo i verite, svaki dan imamo sve više te dečurlije, da kažem, koji hoće i mi ih vodimo, evo recimo. Vodili smo na Berim, imeli smo jedno četvoro, petoro mališana, najmlađi je imao samo 8 godina, za divno čudo izašao je, znači nije to baš ni malo lako bilo. I eto, pokušavamo na taj način nekako da animiramo pričom, da im pričamo neke naše doživlje, da ih privučemo jednostavno da osete taj dah prirode, znači na drugačiji način. Jer vidite, deca kao deca nekad su i više zatvorena, stalno su u nekom zatvorenom prostoru, manje se igraju, znači one prave dečije igre, ti telefoni malo nažalost utiču i sve to, pa su više okupirani sobom ili tako na tim društvenim mrežama, a malo vremena provode u prirodi, znači što je pogrešno, mislim da moramo da ih nekako izvučemo iz tog prostora, da stana i već kako da oni budu napolje, da se družimo, da zaboravimo na trenutak na te telefone. Možemo da napravimo neku fotografiju, ali sve u svemu da nam bude lepo. A to važi i za starije, je li da? I za starije, tačno, normalno i za starije. Pokušavamo i njih da nekako privučemo. Međutim, vidite, mladi nekako
ajde kažem mladi, ja to sad neki period gledam tamo nečim od 25 do 30 godina, nerado idu u planinare. To nam je nekako najslabija, da kažem, populacija. Najjača populacija nam je negde doba od 40 pa gore, 50-60 godina. Znači ti ljudi kad uđu u neku srednju dob, da kažem, nekako valjda vole prosto da dođu, da... Mlađi možda imaju neke druge zanimacije, interesovanja, ali razumljivo je normalno, tako da, eto. Za kraj našeg razgovora, u stvari kraj našeg razgovora možemo da privedemo sa pesmom i možda je to i na neki način može koju god želite. Ja mogu da imam jednu lepu pesmu ovde, to je pesma opet u ovoj knjizi Planinke, znači pesma opet posvećena nekim, ajde kažemo, vrhovima, nekim, ovaj, planinama, pa ćemo sada da vidimo i to. Inače, ima tu poneka pesmica zalutala u ovom putešestviju, da kažem, planinarskom, pa ćemo sada pronađemo. Tako da, evo, sad ćemo da... Ima jedna ovde o Vidovdanu, a sad ćemo da nađemo još jednu. Ovde malo... sad da vidim da li je to to. Da. Upravo ona priča što sam vam rekao, Bukovik. Moja omiljena planina. Između Čačka i Gornje Milanice. Da, između Čačka i Gornje. U stvari, tačno je rečeno, Atomska banja, Donja Trepča. Znači, u podnožju Donje Trepče, kada se penjete prema vrhu Jelice, tu se nalazi taj Bukovik i tu je prelepi manastir Vuvjan. Verovatno, mnogi gledalci znaju otprilike gde je taj manastir. Znači, evo, pa ću pročitati ovako jedna lepa pesma koja o tome govori. Nosim ovu daljinu što ne znam gde joj je kraj. Koračam planinskim stazama i bogazama Bukovika i Ostrice. Osmehnem se senki. Dobar dan, kažem travi. Putujem putevima označenim. Zaboravim umor i sebe. Ostavljam mnoge staze pruženih do nogu, a ne mogu ih progutati koracima do kraja, jer sve staze, pa i ma kakve bile, vode bregu. Onom uzvišenju koji je deo nas i najlepšeg raja. Sunce i dan okupaše okolinu svetlošću moga zanosa. Ja bih korakom i cokulama da proputujem prostor. Od kolibe do vajata ovim šumama najlepše breze rastu. Čitavu stranu i početak svojinom zovu. Poneki cerić samo i vitak bor tu izrastu u bukovom okruženju. U šumama Bukovika najlepše bukve rastu, a ona jablan tamo sunce čuva ovim dobrim krajem. I dođe mi da poljubim jednim poljupcem sve što se rađi i živi pod ovim toplim suncem. Tečem da protečem koracima od 7 milja, slušam muziku vetra i ptiči zov i dalje koračam i pesmu stvaram. Hvala mnogo što ste bili naš gost i ja vas pozivam da ponovo dođete kada izađe možda neka vaša nova knjiga ili nešto drugo, neki drugi projekat. Da, hvala i vama. U svakom slučaju pozdrav svim našim gledalcima koji će ovo pogledati. Nadam se da ćemo malo privući pažnje i još nekih gledalaca ili malih naših budućih planinara. Želim sve najbolje, uspešan i brz oporavak onima koji nažalost nisu tu. I kako bi mi planinari rekli, lep pogled. Poštovani gledaoci, ovo je bio profesor Nikola Bačariz. Mi vas pozivamo da se vratite prirodi, druženju, prijateljstvu, humanosti. A vama želim prijatno veče i ostanite uz televiziju Dankos Plus.